Pa kako vi evo, da vam ispričate, kako živite? Nikako. Nikako da vam kažem ništa. Nikako, imam malo to te pomoći, živim njegove i njegove. Ništa. Da izbineš, više sam gladan nego sita. Što me gosi, narod malo pomogni tu. Narod vam pomaže? Narod mi pomogni neki. Sjela, o, dobro je, kako ste vi? Sjela, ako sreće. Ja sam Adnan. Drago mi. Ma eto, da sam dobro radio, nisam da sam ošteg nisam. Šta se dešava? Srce, štitna žlijezda, noga, ne mogu. Zdravstveni problemi, znači. Sve, sve, sve smo kod mene. Ja. Štitna žlijezda, srce, onaj, noga, ne mogu noge ispraviti nikako, evo. Evo ljudi. I to je to? I tu me sve muči. Ja. Nit mogu ići kad idem, samo se noga izvrće, samo se izvrće ovako, idem ovako. Ja. Ne mogu ići kako treba. Čekaj, je to problem s kičmom ili šta je? No, nemam pojma, kaže doktor. To je od dugo vremena muči. Ja. 5 godina me već muči ovo. Ja. Hajde. Šačira, vi ste vi odavde? Nisam, ja sam vreda mislim od tog broda. Ja sam ovdje došla, ja. Dobro. U ovu kuću. Kuća nije sviđena. On jeste otišao tamo svojima tamo, on je sviđena čovjek. On je Albanac, otišao jest tamo. On je ovu kuću nešto prodao svoje čače imovinu, on je ovu kuću kupio. Ova kuća nije ljudi za izdržati, da vam kažu. Evo kisne, suđe stavljam gore. Kapti. A čija je sad ovo kuća? Naša je kuća. Vaša je kuća. Mi smo to kupili prije. Ali nije sviđena. Nije ništa. Nijemo. Nije uslovno za život, a tako? Pa ja tako nešto, to baš. Vidite, ja sam to pokovala. Ovdje je bilo plafon da spani. Ja sam to neke daske uzela pokovala. Šta da činim? Hajde. Uglavnom, živite vi, suprugi, vaše dvoje djece. Da. Hajde da krenemo od ovog sina. Evo šta je, rođen je tako? Rođen takav? Nije. Nego? Imao je 14 mjeseci. Doktori ga puntirali kad imao 14 mjeseci i djete mu ostalo ovako. Koliko je njemu godina? Njemu je sad 40 godina. 41, 40, ja riješ. 82, 82. Da. Da. A vi ste tu ublizu vas? Godinu dana. Samo godinu dana, nija dvojica. Pa kako vi, evo, da vam ispričate, kako živite? Nikako. Nikako da vam kažem ništa. Nikako, imam malo to te pomoći, živim njegove i njegove. Ništa. Da izbineš, više sam gladan nego sita. Što me gosi, narod malo pomogni tu. Narod vam pomaže? Narod mi pomogni neki. Bila sam na hajatu, ja sam bila na hajatu. Malo mi donijeli najmjernica, malo mi donijeli. Bila sam... Adnan mi malo onaj, evo, uzeo mi ovaj šporet Adnan, onaj čolo, možda ga znate. On mi je taj šporet kupio, da imam. Ja nisam imala ni šporeta, ni ništa. On mi taj šporet kupio, eto. Adnan, možda čolo, možda ga i znate. Da. On je taj šporet meni donio, kupio. Ne znam, ljudi, nikako, eto, nikako život, nikako, mogu treći, nikako, nikakav život. Nikakav da vam kažem. Nema se, više gladna nego sita, što se kažu, a to je to. Više gladna, ovo dite traži, nemamo dakle tamo da. Djetu moram grijanja, ključiti struju. Moram trošiti struju, što nemam od čega da platim. Djete moram grijati, stati na grijalcu. Ovo djete ne zna, ništa. Da, on ima svoje potrebe. On ima svoje potrebe, sve, ali šta da čini, on nema nikakvih uslova, ništa od to djete nema. Ništa, prije nego što smo krenuli sa snimanjem, on ima nešto, je li tako, to su nešto, nešto simbolično? Ima on primanja, ima, nima puno, njega su djeludom, sad ti kažem, ja nisam dao. Dijete je ostalo na toliko i toliko para. Ja ne dam dijete u dom i dijete kaže, toliko ćeš primat, neka primam 50 maraka, ja dijete ne dam u dom.
Ne dam što kažu. Da, da. Češ da svoje dijete biti roditelj, da svoje dijete, ja bi se njim pobudala. Još gori što se njim pobudala. Ljudi kažu, još gori pobudala za ovim djetetom. Evo, inako me tuši i srce, i štitna žljeza, i noga, i svace ga sam obola, ljudi. Da, rekao ste da ste i vi bolesni. Jesam. Čim najviše, čim imate problem? Sve. A malo prije rekao ste štitna. Sve, srce, štitna žljeza, noga, sve. Oštitni žljezi ide, ljudi, čega je, ne znam. Onda me auto udario, čovjek je poginuo, ja sam ostala živa. Neki čovjek, imao čovjeka fan. Hajde ide po moju sestru, daj ko na barše kod njega, hajde, nisam utjela iskvartom čovjeku. Hajmo, pola dva, hajmo do čovjek poginuo, njega udarilo na mrtvo, mene ostalo živo, eto. Mene bacilo jarak, puče me ovdje, auto. Mene ostalo živo, onaj čovjek poginuo. Šta da činim? Nije moj čovjek, nego išla ja da tom čovjeku zajim u susret. Da, razumio se. Sam išla po sestru da mu ko na barše kao, ona je kak nju živla, moja sega. A šta ćeš eto, tako šta se to. Najviše me tuši, to je problem, mene tuši puno. Ja moram oni tulete za srce pitali, džaba. Džaba, ja pijem tri puta, ovo što ti mi želdac boli, me bolano pusti, lijekova, sve me boli. Ja sam popala lijekova vagun, što se kaže, vagun. Ja sam lijekova popila. Te voltarina, te oni, svašta nešto. Kakve su prognoze? Šta kažu doktori? Ja ste bili na pretragama? Pa jesam ja bila, ja sam nosila njega dvojica u doktor. Ovi bi se razbolio, odvela sam njega doktor. Odvela, došla njega, ovi se razbolio. Niko bi se ja vozim i njega doktor. Ako dojte mi buni što za leđa buni. On meni dano ni bono ni... Kako se kaže ono inekciju, kako ono kaže se ona inekcija? Što meni ne djeluje ljudi onaj. Da li je neku inekciju? Da li mi neku inekciju? Joj, ne znam kako se kaže, ne mogu vam reći. Ono za spavanje ne htio. Ma da, apaurin. Nije apaurin. Ne znam, ne mogu vam objasniti tu inekciju kako se kaže. Ja ne znam ništa, nisam znala za sve te inekcije. Umiram na stolu, umiram. Sestra je samo gledala kad ću ja izdahnuti na stolu. Sestra je samo gledala kad ću ja izdahnuti, kad ću dušu izbizati od te inekcije. Meni je toliko ta inekcija naudila. Ta inekcija ne, ta što su mi dali. Čaba. I kaže, mola sam opštinare da mi pomognu, nikom mi ništa nije pomogao. Markice, djeci niće mi da mi oslobodi djecu, ovu djecu niće da mi oslobodi. Od Markica niće da mi oslobodi. Ja moram plaća za nje odakle ljudi, odakle, hajde reste. Ma znam. Moram kuhranu, moram plaću, ruju, moram. Sve što se kaže, sve na meni. Stiče ja sam išao srcem, noš, kaže, niste vi oslobođeni. Kako nismo, kaže, imate tu pomoć. Pa nije to pomoć, nema veze s tim. Šta će vas 200 maraka, vireš ti? Ona je meni da nešto... Evo da malo, koš kažu i vas, uključim u razgovor, evo i, odnosno, možemo na ti, jel tako? Možemo. Ovaj, pa da ja i prijem to. Ne, samo vi sjete, da možemo unakrsno, jel, pričati. I vi imate zdravstveni problem, odnosno i ti imaš zdravstveni problem. Ja tu bolest, sad kam, ja ne znam kad ću pasti, kad će mene to streptre, znači, ja ne znam sad kam, ja idem rat, ali razumiješ, dok ti mi rekao moraš se podržava sunca, moraš sve, ali ja idem rat, razumiješ, ja sad kam, ja ne znam kad ću pasti. Ja to je i baš tako, ono neizvjesno. Pa ja ovo, ja već trošim baš, dugo vremena. Baš, to je strašno, vidi kamo šta. Koliko već godina s tom bolešću? Pa ima, ja mislim, više od 10 godina. Dugo. Ima naroda, razumiješ, kaže, lako te primaš 200 maraka. 200 maraka ti jedno liče, drugo štetiš. Ti znaš, mislim, duše, viš, ove tablete kako su, oni me ne škode. Ali kad ti skontaš se, kad ti moraš svaki dan podvije, viš, ovo 400 mg. Svaki dan podvije, to je 800 mg, pa skontaš se. Kako će to u tvojom organizmu podnijeti? Kaže, lako. Teško se onom ko šta troši. Razumiješ, idem ja ovako na Nemcu, zaradim, ali nema ja. Sad kaj, mene u prvu firmu neću niko printi, što sam bolestan. Pod broj 1. Niće me za mašinom, niće me za autom, ja viš ti, ona me tijela davno vozačku plata, ali ja ne smijem kad imam tu bolest. Koga ubiti, ili ja pogin. Pa ja, problem. I to je to, i kaže doktor, ti se ne smiješ kada motornim vozim. Kod njega je veliki problem. Znaš, i ja kad uponim, ja ne znam ništa za se. Znaš, ja idem rata rizik, ali sad ti kajem, ja ne znam kad ću past. Ja kajem je do Bogu nikomu, niko to ne zna to kako, znaš, kaže ima ljudi kao je tebi, je lako. Pa teško se ono ko šta troši. Izvineš 200 maraka, to ja mogu zaraziti 4 dana. Ali hoću ti reći, onaj, kad mene u firmi neće niko primiti. Znam, to je pravo. I ovako radim, razumiješ, sad ovo vidiš, sad je zima, ne mogu ništa. Kad me neko zove, ja idem vrat, meni nije mrsko. Ja hoću rad, ali ja ne znam kad ću gdje upasti. Onda me u firmi neće niko primiti da te bolesti, razumiješ, da šta bude, da se šta desi, niko će za mene odgovarati.
par puta je padao sluga. Onda išao sam u socijalno, znaš, tražio sam par puta nija para, meni danu neka, neka mi ne danu, kaže, ne možemo mi tebi dati, imaš pomoć. Trebao isto taj magnet par puta rad, jednom radio i doktor me nije prihvatio, razumiješ? To se svake godine obljava te papire, razumiješ? I ja to jednom radio, oni su meni snijeli. Drugi put treba opet raditi, socijalno me nije odbilo, šta ću ja? Odbilo mi ja, nijem para, to košta. Taj magnet, izmiješ, to isto ovaj šporet. Izmiješ, skineš se skroz. Izmiješ, nijem pa ništa imat, uza se predmeta. I ubacivate tamo, mi spita kakvu bolest imaš. To sam vam bio po 45 minuta, sat vremena. I onda sam vrlo da je epilepsija. I to ti to. Jedno doktor mi rekao, moraš se pridržavati, jesi biti puno radosti, puno žalosti. Ne smiješ puno na telefon dirat, ovo, gledat puno televizije, znaš. Znači ni TV ne smije puno. A ja, sat, dva i kapak, onda odmrti tako. Sad ti kam, ja ne znam gdje ću past, ali bože moj, opet radim, onda uzmem one šeši i stavim malo na glavu, znaš, kad je ovako vruće, malo se kvasim i tako, ali kad su one vrućine, čak... Pa znači i vrućine kad su, bude problem. Pa, to smijeta svakome, vidio si, ima to više vrsta, znaš, ali ja ne znam, sad kažem, ja ne znam kad ću past. Bude ona isa, sad je njega sljepa. Majka, vi ste baš u velikom iskušenju. E, meni dođe, ne znam šta rekla, da se, ne mogu da vam kažem. Ne mogu da vam objasnim svoju situaciju. Ne mogu ljudi, znate šta ne mogu. Vam jedna ova situacija, ova druga. Šta da radim? I opet sam čušća kako s ostom. Šta da činim? Teško ovo gledat ljudi. Teško ovo gledat. Pogotovo kad on padne, ja ne znam šta ću, ja pomažim, ali ne mogu mu pomoći to. On se trza. Ono, kad se to desi, to ne, mora doktoru, jel tako ići? Ja ne znam ništa, vidiš, ja sam sad zadnji napad, jedino kad sam imao prije u septembru, jedino kad sam se zaspišao, ne znam ništa. Ona je bila on se gubi, čača, on ne znam, ništa, se trza, ništa, ja on ne znam, se... Ništa, ja ne koliko traje to kad on padne? Ne znam, sad je ga streflo. Zadnji put sam sad imao 3 15 do 1, na večer. Ja ne znam ništa za sam nikom. Po danu? Ne, na večer, po noću. Evo ovaj me komšija zvukla. 15 do 1 sam našlo, dva napada imao. 15 do 1. U mene čovjek ovdje spava. Ja spavam samo sa njim u sobi, rečem sa ovim. Moraš, sami mali mora spavat. Jer on otkriva se, nahlada, svašta nešto sa njim se deša i sa njim isto. Ma brate, u teškoj sam situaciji, da to kažem. Ali ovo je, opet mi ovo je nekako gori, da vam kažem, teško, ovakvi slučaj. On ga padne, ja ne znam, ja samo darim se, ne znam šta je. Darim se, ne znam šta je, kakva boliš, ne znam šta je to. Prvi put kad ga snašla, ja sam pobudala ljudi. Ja ne znam ti šta je. Ja sam izludila. Samo zovim komšiju, zovim mamu komšiju, darim se. Ima ljudi, znaš, boji se pa ne smije prići, ne zna. Ja ne znam. Ima to slučaj, vidi se kako tam vize, priđe, ne smije prići, ne zna. Dođe od njega sin, dođe onaj ovaj komšija ovdje za dijete u auto i čekam da umri, eto. Ovo ne znam, dijete. Ja ništa kad pa. Čekam udraz da umri, sam pitam je li umru, možemo proći, je li umrlo mi dijete. Tak je kod njega slučaj. Znači to kad se desi, znači bolnica, ono. Sve. Bolnica. Koliko vam je bolnica udaljena od kuće? O, Boga mi Utranik mene odvukao. Travnik. Nekada Utranik, nekada u Zenicu. Travnik. Ali većina Utranik, znaš, pošto mi pripadamo Travnik. Travnik bio. Tamo ja znam biti 8-9 dana. Zadržali smo. Onda imao neku surijadu. Nije mogao doći kući. Moj je ga brat dovukao kući. On nije mogao. Da izmine, to nije raskoračen bio. Znate šta je ona surijada? Znam. On je tu dobio nekako. Znam se zna, evo više. To ja imam neku kremu, mažem, ali kada doktor maže, to se opet pojavi. To znaš, ja nema, to se osuši i ja ne znam čega se ovo stvara. I tada je ostao u bolnici. I tako. I tada je ostao u bolnici, da te surijade, da izvinite u njega, je već oteklo, da izvinite. Ja. To proštavam, eto. Onda imao ono Markicu, znaš, nisam mi htjeli priznati, htjeli bolnicu naplati. Ja ti o kući, to ima 2-3 godine bio. U mene rođak došao po mene, nisam dao letpresnici. Kaj treba platiti 210 manaka? Znaš što je rekao ova Markica? Kažem, nema mi s tim ništa. Ja uzmem te papire kući. I ona dole, ne s nekim, nekog čovjeka nađe, busac, momak i ode tamo sa njima. On mene odvukao tamo, išla sa njim. Ja kažem njemu, ja kažem njima tamo, kako bi imali dijete Markicu, kako vi naplatite bolnicu? Hoćete naplatiti bolnicu, moje dijete imala Markicu. Kažem, ja mi zviće, a to ja sam njom odvukao, ona nema kući šta da jedi žena. Odakle, odakle, šta, odakle, kaže da vam plaća, odakle. Moliš onog da ti pomogne, neće sve niko. Sve tako u krug, ja. Neće niko, eto, sad kažem, ovo, vola opštinare.
Da su mi htjeli izaći da vidi samo ovu kuću da pogledaju. Ja sam jedna žena valjala iz Zenice, ona se zvala Čanča. Ona je meni napravila banju, da izvinite banju. Si imate gdje kupat? Ja, da si imamo gdje kupat, ta komšinca, ta što umro je čovjek sad. On je čovjek umro. Umro je sad čovjek taj. Pomogli meni tu. Da imam se gdje kupat, oni su mi valjali. Ta Zenica, ta žena. I eto, i odan mi ona čulo i on mi je imala, eto što mi je kupio taj šporet. Nisam imala šporeta. Nisam ništa, nemam ništa, ništa, sve pokvareno. Jedan sve. Ovoj mašini je ošla guma. Šporet mi je lečni pregorio. Visići odvaljiva se vrata. Šta da činim, ja ako popravim nešto. I bude popra, ja. Ja nisam za popravak, ja dobro ne znam. Što kažete, moram nekoga zvati, moram nekoga platiti, nešto popravi, bravo. Nešto kad se pokvari, šta da činim, eto. Ovo je kuća, nije baš kuća nova, ovo je kuća stara, ljudi. Da. Stara, ovdje se profuli, nadvišali, samo čekam da me ubije, imene i dijete i sve, vaće kuće. Nadvišala i došlo, socijalni kaže, dijete nije ovdje za život. Rekao, znate šta, ja dijeta ljudi ne dam, šta ja jedim nikim. Pa treba, za njega ću prostiti, ako treba. Znate šta, prošću za njega ako treba, a njega ne bi dala u dom. Priota. Nije ni stanje bova lako vlada, bolja ga možeš išat, bolja ga vidim s obrijem. Ja baš sam stio da pitam, bolja, sve, sve, briga, ja, vidim, posebna je. Ja ga obrijem, možeš iš, ona, ne drže ga šeš, ali ja ga obrijem. Ona kad ga kuponji, težak za njim, mislim, težak za mene, razumiješ? Za žensko polo. Ja je pomažem koliko mogu, Bože moj. A žena baš nije sa zdravljem. Nisam. Niste, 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 pa ja idem, razumiješ, kad nešto treba, ali ona ne zna kad će o putu, pa ste, razumiješ? Nismo niko se zdravljam dobro. I ja odem, uvjerim te markice, idem po lijekove, odem, eto što treba tako. Ako neću, ja kuću. On, ja njih ne more nigdje. On ne može, ona ne može koći. Pa će ovo gdje ga, ono, da sjedne tu, on ne može nikoli. Ja ga nekad ovako kad je lijepo film, provozam kolicima, eto što je. A ima ona kolica? Ma ja ima ona, znaš, ja njega stavim, pa provozam ga tako i njemu dojati. Šta da čini? Staš, sad kam idem ja rad, kogo me ne zumlja, ali nema, kad je sad sve skupo. Ljudi, teška je situacija, teška, ljudi. Onda male su dnevnice, znaš, šta što je? Znam. Duli, dnevno 20-30 maraka, razumiješ da ti platiš kartu, tebe nema niđe, evo sad sam, evo, vjeraš po busovaču. Ma i dopita. Ispod 50 maraka, neće niko rati. Da im je nekako te markice da se oslobodi, da djeci ne plaćam bar markice ti. A moram uplatiti, odakle ću platiti kad nemam dovoljno. Ja sam išao socijalno, kaže nema s nas. Da struju platim, da struje mi, Boga mi duđi, da pravo kažem, da, pošto dijete grijem na grijalcu. Dijete moram grijati, šta da činim? Dijete, preće mi dijete nego struja, pravo reste. Šta da činim, ajde. Dijete se mora grijati, ono ne zna. Ono ne zna ništa. A ložite samo ovdje na ovom dijelu? No, ja samo na ovom dijelu ložim, nema. Ono drva se dolu podrom. Ja. Kakva je situacija s drvima? No eto, kako da vam rekao, onako od srednja. On ide u šumu. Ja nisam, ja nisam razvid da on ide u šumu. Ne znam ja kad ću gdje pas, sad krem. Mora on meni u šumi pas, umrijet, nikoga ne spas. Šta onda? Ja razvid nisam da on meni ide po šumu, da prvo kažem. Neka mu čovjek kaže, niš rad. Kako dijete neće raditi, dijete mora, ne mora. Dijete je bolestno. Ja kažem. Edu Allah, dragi, da se zrebi u šumi, da je dijete, da dijete umri mi, ne daj Bože. Ovo nije za šumi. Ma nije sam nije, on će pas gore. Ja, kad radim, ja ne znam gore nema, njega ljudi nema, gore ko spas. Nema, opet kad je među rajom. Znam. Neko će dobrat hitnu, neko će nešto, neko će nešto. Drugačije, da uvijek će neko vidjeti, priskoči u pomoć. Kakav je on sa zdravljem? Ma nije, nije on baš najbolji. Šta se to, živimo od ovog djeta, od ove pomoći, sad vam kažem, živimo od ove pomoći, od ove pomoći, od ovog djeta, živimo od njega, eto, od njega malo, eto. Jer on nema velike pomoći, njega s tijelu u dom, što vam pričam, njega s tijelu u dom, ja ne dam njega u dom. Imate li slučajno vi u bankovni račun nekakav otvoren u našto, u banci? Ja, račun. Da možemo prikazati našim gledalacima, evo koji vam eventualno bude želja da pomogne i tako. Ja sad ne znam, vjerujte, imam ja račun neki, imam. Da, imam. Tamo da nam, imam. Evo da nam samo, donijećete nam to, da sam da završimo emisiju. Aj, imam. Da možemo račun, to prikazati imam. Našim gledalacima i... Imam. Imate, jel tako? Imam ja račun. Devizni imate. I banke, devizni, imam. Ima, e su, imam, to imam, me zanima, to da možemo... Evo, samo još da za kraj pitam ono što je najpotrebnije. Ne mogu da vam kažem, ljudi, kad mi je sve potrebno. Okej, okay. Ali ono bez stvarno, ono...
Ne mogu da vam kažem, ljudi, kad mi je sve potrebno. Razumio sam u toku priče. Sad vam kažem, prvo mi kuća gore kisne, moramo natkrivat, suđe podbacivat, ići gore po tavanu verace. Kako ćeš na tavanici verace, kako? Nekad vake noge kad ni ja nema, kako ću ja? Kako ću ja sama gorišti verace? Ako udari pljusak, ovo kapti sve dole. Kroz ove sipile. Šta da činim? Da moraš gore nastaviti one kante, pa kisne, kad se napuni moraš istrist. Ako... A gdje crijep, šta je u pitanju? O, to kuća, je gore, crijep. Kuća, ima dugo vremena. Kuća, nije baš pokrivena kako treba. Ima dugo ove kuće, ima, koliko ima ako su mi doseli ovdje? Ne znam, ima... A gdje ste živili prije, ste govorili, ma, ima, sam pitao već jedno. Da ja vama kažem, ja sam prošla u životu što niko nije. Dok nije prodao kuću, bila sam ko svoji. Moj me da izbineš, istiravali iz kuće, nabavim suđa i izbacili me. Istirali me ovo dijete po ulici, tamo vam, da kuću nisam kupila. Ma nema druga priča, je bolam to je priča za plakanje. Ja kad sam ovu kuću kupila, ja sam skočila u nebesa. Da je nešto vaše. Od dragosti, neke ne vrsela ljudi. Od dragosti, shvatite tu kuću kad sam ušla. Od dragosti. Ja sam se potucala, nemađe nisam. Ja kuću sam i djece tom na cesti bila. Ja i djete. Na nama kiša lije. Kiša lije, nemam ništa. Ništa, nemam ljudi. Ništa. Kiša lije na mene, na njega. Evo. Mi ćemo ovu priču objaviti, pa evo. Danas da će biti pozitivan ishod i da će, evo, da će biti dobri ljudi da vam se javi da vam pomognu. Evo, toliko da izađete, da vam izađu suze. Vama hvala što ste vi došli, što ste vi meni unaprijed vam hvala za sve. Došli ste, ne mogu vam se ne zahvaljivati. Došli ste, početli ste ovo dijete da vidi u čemu živi, šta živi, kakva je kuća. U početku ste glavno ovo dijete, vama hvala od mene. Hvala i vama. S moje strane. Ja vam želim sve najbolje. I ja vama. Šta da vam kažem, drugo, situacija je baš teška, ali evo, nadam se će biti bolje. S Božom pomoći. Ja se nadam. Šta ćeš? Ja se nadam. Svemu tome. Evo.